Ja, meni je pakao kad sam se zaljubila u njega, netko je htio uši, tako da ovaj, njoj je svakako veći pakao, ali svako je me od nas, naš problem najveći, tako da... Ne mogu da sednem ili? Ne, još. Sam, pre neki dan sam bila onako malo pod uticajem kada je Sloba opet izabran za potrčka, totalno sam onako pukla opet kao i pre 7 dana. I ustala sam ujutru neraspoložena, sanjala sam neke isto užasne snove i... Sanjala je da je napolju, vi ste bio potrčka. Učili smo o tome i on mi je rekao kao moraš da navikneš na sve ovo ovde, moraš da se već jednom shvatiš da je ovo igra, da je ovo to tako, da prihvatiš, da se ne pecaš, da se ne nerviraš, ti znaš šta vi imate. Slabost je rekla da ja čekam da izađem, ali da se jako plašim, da ne znam kako ću sve to ovaj, izgurati, da ću, ovaj, da sam dovoljno jaka da izdržim do kraja to sa njim. Istina je rekla.